Ćao, ja sam Sanja, dobrodošli nazad na moj kanal. Pre neki dan sam vas na Instagramu pitala da li želite da vam predstavim nove Sofijine trepavice. Svi ste izglasali da to želite. Ukoliko neko ne zna o kome i čemu pričam, to su Sophie's Choice trepavice. Sofija Grijef lansirala je svoje prve trepavice. I ja sam malo razmišljala onako kako da vam to predstavim, a da ne bude da vadim jedno po jedno pakovanje i da vam tako pokazujem, da ne bude dosadno. Sjetih se da je Ana Tukec također predstavljala neke trepavice i ona je svaki par probala na sebi da vi vidite kako to izgleda. Tako da po uzoru na nju ja ću to danas vama da tako i predstavim. I ukoliko ne pratite Anu Tukec, ostavit ću njen kanal dole u infoboksu da možete da pogledate ukoliko je već ne pratite. Jedna ozbiljna žena od koje možete dosta naučiti. Tako da mi pređemo na trepavice. Što se tiče modela, postoji 6 modela trepavica. Dakle, ovako to izgleda. U pakovanju dobijate 5 pari. I mislim da je jedno pakovanje 1500 dinara. Ne znam koliko će odgovarati devojkama koje se ne bave šminkanjem, što u jednom pakovanju ima 5 istih, ali na primjer možete da se dogovorite sa drugaricom pa da kupite eto po pola ili da kupite 2 ovako para pa da podelite. Što se tiče samog kvaliteta dlake, evo sad ću da vam pokažem, sad se izvinjavam što otvaram ovako pred vama, trebalo sam ovo ranije da uredim, nebitno. Dlake nisu plastične, već su svirankaste. Nisam ih probala, ovako sam ih gledala samo, koliko možete da vidite ne znam. Ovo je style broj 1, jel tako? Jeste. Tako da ja ću sada njih da stavim na oči, pa se vraćam da vam pokažem. Evo mene, odlučila sam da nalepim trepavice na oba oka, čisto da vidite koji efekat dobijate. Dakle, očigledno ja imam maskaru i na levom i na desnom oku, s tim što nema maskaru preko trepavica. Ove trepavice su broj 1. Kao što vidite, jako su male, mislim na mom oku, jako su prirodne, ali ja nisam očekivala da će mi se ovoliko svideti. I sami možete da vidite razliku između levog i desnog oka. Ne znam koliko vi možete vidjeti ovako. Dakle, ovo je broj 1. Mislim da će ono odgovarati devojkama sa malim okom. Ili ovako za dnevnu varijantu. Ko nema onako svoje dugačke trepavice, a želi da ih ima. Ove su broj 2. Kada poredim broj 1 i broj 2, kao što mislim da možete vidjeti, ovo su 2, ovo su 1. 2 su možda malo gušće i idu više na mačkasto, znači na krajevima su malo duže nego što su u uglovima. I evo možete da vidite. Verujem da ima dosta vas koje ne vole veštačke trepavice, jer im to možda nekad previše izgleda veštački, jel tako? Tako da su ovo idealne trepavice za vas koji ne volite toliko veštačke trepavice ili jednostavno imate malo oko pa vam sve veštačke trepavice izgledaju preveliko. Ove će izgledati baš lepo na vašim očima. Ovo su broj 3. Kada poredim ove i dvojku, ove su samo malo više mačkaste. Ovo je 3, ovo je 2. Nadam se da vidite razliku. Inače, nisam kratila nijedne. Meni je okej na mom oku. Mogu da se skrate malo, ali meni ne smeta.
Ove su broj 4. Kao što vidite, također je onako mačkasti stil, ali su dosta veće od broja 3. Znači onako baš dramatičnije od broja 3. Ovo je broj 5. Oni su najsličniji broju 1 u smislu oblika, dakle nisu mačkaste uopšte. Ne znam da li možete da vidite, ovo je broj 5, ovo je broj 1. Kao što vidite, dosta su gušće. Imaju taj oblik više okrugao, manje mačkast. Meni više odgovara ovaj oblik. Mislim da i vi možete to da zaključite. Prelepo su. Lagane su, baš su lagane. Ovo je broj 6. Baš su dugačke. Jako su čudne u smislu da nigde nisam vidjela ovakve. Zato što ne mogu da kažem da su mačkaste, ani da su one kao okrugla. Nešto tačno između toga, ali onako baš taman kako treba. Ne znam koliko vi možete da vidite. Meni se ove baš sviđaju, a vama? Što se tiče poređenja šestice i petice, skroz su drugačije, tako da mogu da vam pokažem. Ovo je broj 5, ovo je broj 6. Znači 5, 6. Vidite koliko je šestica duža i prosto onako jača. Evo ovako, ja sam stavila broj 5. Najviše mi se sviđa kako mi one stoje. Pojačala sam malo na donjim trepavicama maskaru i stavila malo highlightera u uglove oka. I to je sve. Nosim ih već nekih 20 minuta. Ne osjećam ih onako, skoro su mi ok na očima. I kao što sam već rekla, meni se najviše sviđa kako mi stoji ova petica. Ukoliko želite nešto mačkastije od ovoga, a duže, znači definitivno broj 6. Četvorka je to malo smirenija od šestice, tako da ukoliko volite mačkasto možete probati četvorku, trojku ili dvojku. One su vam onako manje od ovih, ali također jako efektne i kao što sam već rekla, mačkaste. Jedinica je onako prirodna, također efektna i mnogo mi se sviđa oblik. Ko ne voli ovako velike, kao što su na meni, a voli ovaj oblik, jedinica će mu baš onako odgovarati. Ako voli duže od ovih, šestica. Šestica, stvarno, ovakve nisam vidjela nigde. Mnogo mi se sviđaju. Koje se vama najviše dopadaju, pišite mi u komentare. Kao što sam već rekla, jedno pakovanje će biti ili je već, nisam sigurna kada će biti dostupne u prodaji. Mislim da će se prodavati preko Instagram profila Sophie's Lashes. 1500 dinara su ovako pakovanje jedno, gdje dobijate 5. Eto, nemam šta više drugo da vam kažem o njima, sem da sam stvarno zadovoljna i kako se ponašaju na oku. Lako se lepe, mekana im je ova tresa, kako se već zove. Tako da lepo prijanjaju na kapak, tačno uz ivicu trepavica, ne morate da se muči. Ja nemam nikakav eyeliner i prosto se ne vidi se dobro, ovdje mi se vidi lepak jer sam stavljala. To mi se baš sviđa zato što je debela tresa
neko ne voli to, ali eto, meni se baš dopada zato što ne morate uopšte da stavljate nikakav eyeliner, da se mučite sa tim, stavite ih i spremne ste. Pišite mi kako vam se sviđa ovaj video i šta još želite da vidite na mom kanalu. Nadam se da sam vam pomogla u odabiru ovih trepavica, meni se stvarno sviđaju, nadam se da ćete i vi uživati u njima i ukoliko neka od vas kupi, slobodno mi pišite vaše utiske, voljela bih da proćaskamo malo i tako, do sljedećeg videa, ćao!